Tradicionalni spust gumama na Nišavi, za čije je organizacije sportski centar Pirot, ove godine održat će se nešto kasnije u odnosu na prethodne. Ovogodišnji rafting na Nišavi realizovat će se 10. avgusta, predviđeno vreme za okupljanje svih zainteresovanih avanturista je u 10 sati ispred zatvorenog bazena. Uprava sportskog centra u Pirotu na ovogodišnjem raftingu očekuje veliki odziv. Prema rečima zamenika direktora sportskog centra Pirot Filipa Filipovića, za sigurnost učesnika zadužene su spasilačke ekipe sa zatvorenog bazena i ekipe hitne pomoći. U subotu 10. sa početkom u 10 sati počinje okupljanje upravo ovde na zatvorenom bazenu, gde ćemo ljude prevesti na to neko mesto koje smo odredili kao početak, to je nizvodno od sela Poljske Ržane. To smo radili prethodnih godina, znači sve one zainteresovane očekujemo u 10 sati na zatvorenom bazenu, prevozimo ih do tog mesta za start, tamo će ih čekati gume, ove godine obezbedili smo 150 guma i eto da iskoristim priliku da kažem ljudima koji imaju svoje čamce, gume da ponesu kako bi svi oni zainteresovani, a bilo je prilika i prethodnih godina da nema za sve zainteresovane, kako bi sad sve smestili i uspešno se spustili do golemog mosta. Start sa početne tačke planiran je za 11 časova, a sam dolazak na cilj kod golemog mosta predviđen je u podne. Za sve učesnike, ali i one koji su svojim prisustvom podržali avanturistički duh Pirota, obezbeđeno je prigodno osveženje i tradicionalna riblja čorba.